Pozdrav moj meću, javljam se iz Portoroža. Kako ovo zvuči kao neka reportaža? Dobro, nema veze. Glavna stvar, htio sam danas da govorim o kockarskim navikama među narodima. Konkretno, Nemci, Italijani, Slovenci. Ono što sam do sad za ovih par dana mogu da primetim. Nemac ne da ne bi igrao, znači on bi igrao 10 evra, 20 maksimalno po jednom onom polju na blackjacku. Italijani, boga mi, bi igrali. Ono što sam ja vidio, vjerojatno ima i jačih igrača, ali ono što sam ja vidio, to je bilo možda 200 evra maks po jednom polju. Slovenci, takođe isto, ko Nemci, otprilike 10, 20 plafon, ali bih sportisti izuzeo. Sportisti su posebna kategorija u svim zemljama, tako da oni ne spadaju nigde od ove tri kategorije van svake nacionalnosti, zato što oni imaju više para i onda mogu da se razbacuju više nego svi ostali, bez ono da su Slovenci, Italijani ili Nemci. Eto, to hoću da kažem. Dobro, i sve na kraju krajeva do kućnog vaspitanja, ali opet nekad pomislim kao ljudi, brate, idite, dajte nekome te pare, ne znam, nešto. Kupite nekom beskućniku da jede, on za 200 evra možda jede ko zna koliko dana. Ne znam, uradi nešto s tim parama pametnije, došli si ovde da prosipaš pare po kazinu, mislim, stvarno glupost, ali dobro, valjda. Onda ja ne bi imao posao da ovi ne mogu da rade i da ljudi ne dolaze da se kockaju, mislim, da li zarade, da li se zabave, ko kako želi, ali suštinski oko toga se sve vrti ko zabav. Toliko i pričamo sledećom prilikom.